U ovom videu ću vam pokazati moju prvu biljku, a to je zlatna puzavica ili biljka novca ili đavolji bršljen, na engleskom Golden Queen ili na latinskom Epipremnum aureum. Ova koju imam ja je stara oko 4 godine i dobio sam je od jedne vrlo drage osobe. Kao što vidite, od jednog pelcera je uspela da izraste 5-6 lijana koje su dugačke prilike 8 i više metara. Ova biljka vodi poreklo iz tropskog Pacifika, tako da joj odgovara sobna temperatura, šta više rekao bih da je super biljka za početnike, zato što ne zahteva nikakvu specijalnu pažnju i vrlo je zahvalna za gajenje. Listovi su iz srcolikog oblika, na početku su zeleni, a kasnije kako biljka raste oni dobijaju ovakve žute šare. Generalno odgovara joj dosta sunca, ali se može čuvati u tamnijim delovima sobe, s tim što tada neće imati puno listova i neće tako brzo napredovati. Generalno, kažem vam, ova biljka je stara oko 4 godine i saksija u kojoj ja čuvam je totalno izlomljena od njenog rasta, tako da sam sada morao malo da je rekonstruišem. U svakom slučaju, hteo sam da vam pokažem, pošto mi je trebalo negde oko 45 minuta da je otpetljam. Kada sam već to radio, hteo sam da snimim da vam pokažem. Kao što vidite, vrlo lepo napreduje, savjetovao bi svakome ko bi želeo se bavi bilo kakvom botanikom da počne od nje. Jer stvarno ne zahteva apsolutno nikakvu specijalnu brigu. Ok, pokazao sam vam je. Sada ću je namotati i vratiti nazad u saksiju. Nadam se da neće puno da potere. Zlatna puzavica kada se namontira i upakuje u saksiju. Njoj će trebati verovatno dan, dva da okrene sve listove kako treba prema suncu, ali u principu i ovako i ranije bila, nije ništa smetalo. Tako da misle će biti sasvim u redu. Zaboravio sam da vam kažem da je ova biljka otrovna za vaše mace i kuce ukoliko ih jedu, ali kao što vidite, ova moja mačka voli da se sakriva iza nje, voli da je njuška, da se igra i ništa i do sada nije falilo, tako da bih rekao da samo ne treba da ih jede i to je to. I u principu to bi bilo to. Kao što sam rekao, zlatna puzavica, odlična biljka za početnike. Ukoliko imate neka pitanja, ostavite ih u komentarima, ukoliko mogu odgovorit ću vam. Hvala što ste me gledali, ćao!